Bratislava Novog godina. Ćao. Dobro veče. Gde mi baba? Nije došla. Ja, Lutko. Ćao, ćao. Lipi. Ćao. Ja sam Ivan Drago. Ćao, sve dobro. Ćao. Jo, šta ima, kako ste? Kako ste? Ljubite baka jedna i druga. Znači, znaš koliko mi toga treba i to non sam da mi se šalješ. Oliko si došao? Rigor. A? Ej, se zajedno. Dobro, što kažeš Vučeviće? Dobro, ste Vučevi? Super sve. Sve u kuhu. Ništa se očekali, 100 godina. 100 godina, uvijek te pozdravim. Sada dane smo došli. Da, kako vam se čini moj momak? Super sve. Kako je tebi dobar i nama je to? Ne, mnogo je dobar prema meni, ako se svađamo i to sve. Iz minuta u minut. Iz minuta u minut, tako, zato... Šta, kako da se ponašam? Ne, nego sinoć smo imali scenu što ga nikad nije pozdravio, razumiješ? Nisam imao nikoga zato što nismo htjeli da ti bude neprijatno. Zato što ne, nego zato što objašnjam da vi ne znate kakva je situacija, da li... Koje smo ovdje u životu? Koje smo ovdje u životu? Mama moja. Dobro. Pozdravila te. Jel ti ona čeka kako bude? Ne, dođe će nas posao. Dobro, šta mi iskolimo? Razmišljamo i s rodanom. Prodate? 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 A šta radi ti? Šta mi radi sliče? Ništa. Ovo je lakim što. Baku pozdravite po lakim. Pustite bosete da pričaju. Bravo. Za rođenu se da mi pošli da te zaprosili, upošli me slaviti rođen. Da mi napriješ nešto domaće. Da, može. Može. Šta hoće domaće, pravit ćemo ovdje? Ispričaj i u streamu slušati. Sve. Slušate? Gledam ti, brate. Jel izlazite? Šta radi Ana? A, nije mogla da dođe, nikada je pred kamere, pozdravila te puno, pozdravila te Tanja. Znate što vas dvije dođe. Pozdravila te Tanja, rekla da će opustiti u Admiralu sad prijenu za svi igrači gledaju za novu godinu. Svi smo pitali za tebe kad su videli snimak. Znaš ko te pozdravio? Nikola. Kaže, pozdravi mi moju comoru, frize. Jo, gdje je pozdravila? Pozdravi mi moju comoru, reći da čekam. Znaš koliko zaboravljaš sve, brate? Znaš što je rekla kao, gdje je naša elitarka kao, mogla sve neki pozitivni komentari. A ja videla da je prazno bilo na snimku kad si bila. Na kojem snimku? A si izašla snima kad sam išla? Svakoga. A ja videla ovako, ja potpisala. Ti videla moje ime prezime. Ne, ti si videla moje. Ali ja se nisam upoznala, prija treba da priđe prvo. Tako je prija. Dobro, prija prilazi. Da. To je sad tako moderno. Da. Da, pozdravljam. Zdravo, Mija, drago mi je. Da. A Terzu se upoznali? Evo sad. Sada, da. Da. To vam je Snaja Milica. To ti je Džever. Da, dobro, upoznali mi se, možda mi nije došla porodica sad moja. Istine. Dobro, polako. Ćao, Mija. Znam, ja se pratim. Sve vreme smo gledali kako se zove Zmija? Mija. A Mija. Od mojih prijatelja, što mislite? Sviću, ko nam se sviću? Ne znam. Teodora. Obavezno auti da registruješ, ovo ga ne prodaš, pošto vidite ću ostati za ove kode. Registrovaću, ne brini se. Jo, ne mogu da plaćaš, ne brini. Ništa ne brini. Sve, znaš ti koja je to organizacija? Ja moguće da mi se babe nisu javile? Znači, frasam, da bila sinu se osnovim polovim. Vidjela sam. Tako si se ne javila. Da, ali što mi se jasno nije? Zato što smo snimali snimak i oni sam sad joj ne dobila temperaturu i onda ne idemo. A kako izgleda? Dobro. A? Dobro. Ok, izgleda. Ništa ne prije, sve super. Ja, prije treba prije. Što da ne može? Hvala.
Ona ti je rekla za prije za majku, njegovu je majku. Ne, obratno za ovo. Ne, to si znači tašta dodala. Evo je da nije bitno. Dođi vam. Evo, evo. Evo, rekla ti je moja majka, ako si meni dobro da si njoj dobro, da uopšte... Ja se izvinjam, jesam, ja se Bogom, ja zatvorem prostor ovde, ja nju gledam... Ne treba što sam, ne, sve okej, okay, baš mi briga, razumiješ, ne, ne, ja, ne, ne moraš uopšte mi se izvinjavaš, vi, ona tebe, ti nju, jeste, sve to... Jeste, ali eto, mislim da sam, ja sam provinio nedavno, ona bukvalno, ja bih poginuo za Đovod. Tako da sam stao za nju u potpunosti, vi videli ste sve, ali ovdje zatvoren prostor, evo sad majka rekla, evo mi se psuje, sjedem ti, sad mi je počela da me psuje vamo, govorim i kaže da se slažu sa tobom, za našu vezu, samo neće da se petaju, tvoj izbor. Kao ni moja majka, ti si meni zeno napisirao što to ona nije... Pa dobro, mislio sam... Minutu, minutu, mislim, da. Dvojce, lepo rekla koji puno su snimani, ja sam zaista da. Htjela čestiti, kama si pozdravljen. Da. Ali, o teskama smo te spomenuli. Yes, ja ne mogu da razumiš, mislim šta ja treba da ispadam budala, što mi se zajedno. Da, to je tačno tako bilo. Da. Stvarno smo hteli. Ali eto, viš svoje ponašanje, znači moju porodicu, da ne uzimaš usta u nekoj lošoj nameri, da oni imaju nešto protiv tebe. Ne, mi ništa protiv tebe, razumiješ. Ništa, ako si dobar, dobar si i nama. Dobar si i nama, tako da... Samo, želim vam u novoj godini da se manje svađate. Hoćemo, hoćemo. Znaš šta, dosta nam je znači sad ovo, što eto, dobili smo podršku s jedne i s druge strane, tako da... Ja vam to želim, ja sam vam to poželjala i u čestici i sada, i to vam najviše želim. Eto, hvala puno. Šta misliš od djeda? Da, sad. Da. Sam izađu djelju. Nastavio se družnjom. Eto, uživajte, pa se vidimo posao do vas. Ej, bravo. Ide, uživaj. Možemo podnoći bebicu. Bebice, dođi. Bebice mi je najbolje znalo od prvog dana. Pratimo sve, sve smo ispratili od prvog dana. Ćao, ja sam Danica. Drago mi je. Zdravo mi je. Ovo je ona drugarica za koju si pita. Ova mi je. Ovo je. Jel daješ mi bebe? Evo zove, brate. Kako ste činili njihova veza? Pa, mislim, ne sviđa. Ej, nemoj tako da. Ona ti nije pravo. Nemoj tako. Nije ona u tom. Ovo je ovo što ome bene. Pa, mislim, ne sviđa. Da se nervirate? Pa, ne toliko. Što kad vam za mnje nisam normalna. Ne, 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 ne toliko. Naravno da nije. Čestitat ću ti rođendan u streamu, vamo, zato što ne sam u live odustajem, ništa kažem. Onda zostaje nije normalno. Ali ona... Odlično. Ne može ona ništa da prečuti. Ne bi bila Milica. Evo poklon! Popiši me tamo. Jeste li slali za rođendan? Ne, to je za novu godinu, stižu ti čestitke. Babio, za rođendan obavezno mora. Znači, njen muški mora da mu plaća. Reći ću na streamu i tamo kod onog Justina u pola sedam ime da sam već. Ne moraš mušiti ovako kad pričaš. Ne znam da je toliko gledati. Idemo da vas ispratimo. Možeš, možeš, možeš. Prati, možeš. Možete, slobodno da... Doviđenje, prijatno, sreća nova godina. Sreća vam praznici. Izvoli. Ali sam se super snašla i sa što ne mislim. Šta god da pričaju da Kenjaju da izlaze, to je zato što me povezuju sa svim ovdje, maltretiraju me. Ne bori se sve okej na polju. Ne, znam ja da niko nikakva loša izjava. Sve okej, niko nije davao loše izjave, jedino loše izjave su to koje si čula, niti je bilo šta. Ne bori se sve okej. A dobro, jel neko još daje izjave? Marija. Marija, samo i to je to. Jel bio neko...